za tu republiku. Prvo da vas pozdrav pozdravim, drago mi je što sam uvijek u ovim okupljenim formatu 53. i 53. godine smo uspili u Niškom kulturnom centru. Izložbu možete da pogledate, tu su i fazne tehnike izražene. O kvalitetu slika neću mogu da pričam, ali jednu kratku priču su jedan minut, samo da vam kažem. Kada je u staroj Jugoslaviji francuski ataše došao na samit u Beogradu, on je po završetku samita hteo da kupi nešto supruzi za uspomenu i išao ulicom, išao lepe stvari, ali ne zna šta da kupi. I zove supruzi i kaže, u Paris, kaže, da ti kupi bunde, zlato, šta da ti uzeti? Kaže, ne, kaže, tu u blizini Beograda imaš jedno mesto, zove se Kovačica. Kaže, slobodno, od bilo kom glumi ti kupiš sliku, nećeš da ti reći. Eto.